Ako se po jutru dan poznaje, onda je važno i ono po čemu se to jutro poznaje, a to je buđenje. Jedan od najvažnijih trenutaka koji određuje čitav dan jeste trenutak kada ustajemo iz kreveta. U momentu naše telo, koje je satima bilo nepokretno čak i kod onih koji nemirno spavaju, mora da se prilagodi brzom tempu života. Jutarnje vežbe skoro su nezamislive većini radnih ljudi, a skakanje iz kreveta u poslednjem trenutku gotovo je obavezan svakodnevni scenario. Ako ne želimo da brzo potrošimo zglobove ili isteglimo nezagrejene tetive i mišiće, bilo bi dobro da svoje telo polako ubacimo u radnu brzinu laganim istezanjem koje obavljamo u krevetu, pre ustajanja. Biće to dobra zamena za jutarnje lenčarenje, nije teško i traje svega minut ili dva. Prvo se, baš kao i svaki živi stvor na ovoj planeti posle buđenja, dobro rastegnete uz duboko disanje. Isteglite se lagano, ali maksimalno, to će vam razbuditi mišiće i tetive. Zatim se pozabavite laganom vožnjom bicikla i nogama i rukama. Na ovaj način razmrdaćete i razbuditi svaki važniji zglob na telu i pripremiti ga za nove radne obaveze u kojima će vaše telo hodati, sedeti, savijati se, lenčariti u fotelji, guriti se pred ekranom, trčati, šta god. Nakon nekoliko krugova provozajte svoj zamišljeni bicikl i unazad. To će, osim razgibavanja zglobova, doprineti i dobrom raspoloženju. Treća i poslednja vežba je uvrtanje kičme. Savijene noge privucite što bliže grudima, šake stavite pod potiljak i uvrćite se dok spuštate noge na jednu stranu, glavu okrećete na suprotnu i pri tome izdišete. Uz udah podižete noge gore i vraćate glavu na sredinu, a uz izdah spuštate noge na suprotnu stranu, a glava se okreće suprotno od nogu. I ovu vežbu ponovite nekoliko puta. Ona će pomoći da se pršljanovi razdvoje, da se nameste kako treba i budite uvereni da će vas kičma služiti mnogo bolje nego što ste navikli. Dugotrajnom i upornom primenom jutarnjeg istezanja možete čak znatno da popravite svoje zdravstveno stanje, a jutro koje tako započnete biće bar za nijansu lepše od onih uobičajenih mrgudnih jutara, baš kao i dan koji nakon toga sledi.